Vi jeste završili vaše? Nisam. Upravo to radimo danas. Treba da se završi. Čekate kombajn ili? Čekamo kombajn, tražimo kombajn. Ne, čekamo. Ovaj? Ne, vidit ćemo koji je taj. 13.000 je to skupo ili nije skupo? Pa, najverovatnije da je skupo. Ako nemam penziju, ako nemam platu, ako nemam ovo, onda je sigurno skupo. Kako procenjujete rod, kakav je? Pa vidite i sami. Rod je katastrofa. I prinos, i način obrade, i način đubrenja i sve. Nema se para za bolju obradu? Ne, sigurno nema. I koliko očekujete? Pa najvjerojatnije, ako bude 4.000 po hektaru, to je super. To je dobro. Da. Koliko ste sejali? 30 ari. Ja se bavim voćarstvom, tako da je to voće pun pogodak. Da. A ne žito na našim podnebljima. A recite mi koliko... Da. Koliko... Nisam vas razumeo. Šta radite sa... Voćem. Ne, šta radite sa žitom? Pa to je za kućnu upotrebu. Samo za kućnu? Pa da. Onako, šta je to 30 ari? Žurite, loše vreme će da bude. Pa bit će za ovo, a to su naši ovi, dobro je.